Ajmo ispred. Čekaj. Imam informaciju iz spoljnog sveta da se možda piše priča, šuška o tome da tvoja i Jovanina veza nije iskrena, nego da je Jovana tebi paravan. Dobro. Danas nisi bio tema ti i Jovana, nego cela ta vezano. Kako je uopšte da se izrazim? Sve vezano za to. Znači ne ti, konkretno. I moj stav o svemu tome je kao što je bilo ranije. Ono što je bilo sa Nazifom, gde je on tebi u lice rekao da jesi, pa sam ja isto pomislila da jesi, bilo mi neprijatno. Posle toga sam rekla da ti to nisi, demantovao si. Imaš svoju ljubavnu priču ovde sa Jovanom. I dalje, na svako to pitanje, ja se ograđujem. Niti me interesuje više. I to je moj stav i večeras i zauvek. Tačka. I drugi moj stav. Poštujem gej populaciju. Imam jako puno prijatelja koji su gej. Pušti ti tu priču. Nego... Samo da ti kažem. Poštujem svačije opredeljenje, seksualnost, respekt za to. Jesi gej, budi gej. Ako je neko gej, a koristi neko žensko zarad parava, nešto, to je za mene zlo. Ja tebe mnogo volim. Mislim da si iskren, mislim da si dobar dečko, realno rasuđuješ, prijatelj si mi ovde. I što se mene tiče, sumnje nema. Kad bi se dokazalo napolju suprotno i dalje, ja bi se mnogo razočarala. To je sve što sam rekla, što imam da kažem i ovde. Kraj cele priče, prijatno, doviđenja, laku noć. To je s moje strane. Odakle ti informacija, ako ti je rekao ne mogu da vam kažem, to je to. Ja neću ništa da kažem. A odakle iz informacija? Kume što ti imaš da kažeš to? Imam informacije iz spoljnog sveta. Ne mogu da ti kažem kako. Imam. I zbog tog šuškanja levo-desno već su mi honorare skidali, bila sam direktno nominovana, ne mogu više da pričam odakle ko šta. Jednostavno, za to imam informaciju. Priča se ili se piše šta god. Bilo sa Nazifom, demantovala sam i ja sam se od te cele priče ogradila kao i dalje. A sad opet ta priča nije pala s neba, nego je priča odavde. Pa, kako odavde? Pa odavde je potekla ta priča. On i ja danas jesmo pričali generalno o gej populaciji i stavovima svega toga. To je to. Jeste sigurni da je to to? Da. To je s moje strane. Ja ne znam za tebe. Pošto si došao, sad si izbečio tamo opet na mene, ne razumem zašto. Zato što si mi ti rekla da sam ja to rekao iz spoljnog sveta. Ja se stvarno izvinjavam. Ti si nevin u tome. Pa ja to nisam rekao, niti sam ikad spomenuo to. Evo, Filipe, meni je palo na glavu. Ali ti si sad rekla si ti čula. Evo, palo mi na glavu, ti mi nikad nisi ništa rekao, 100% si nevin. Jel to želiš da čuješ? Neka tako bude, amin. Ne, nego ti si rekla si ti to saznala. Zato sam si obrušio, jer nisam ja. Izvini, onda mogu jedno pitanje da ti postavim. Ajde. A jesi ti možda čuo isto? Ja nisam čuo isto za to. Nisi čuo? Super, Filipe, nemamo... Stani, bre! Pa nemoj da me lažeš i gledaš u oči. Jesi čuo za ovu priču isto kao ja? Za tu priču, da. Hvala, to je sve što želim da znam. Nisi pitala za tu priču. Nemoj, nisam čuo ovo i da krenu ovo. Ne, pitala si za njega. Da si mi pitala za tu priču, ako bi ti da. Za tu priču? Kraj priče, to me jedino interesuje. Pa naravno da će da čuje za tu priču kad je ta priča krenula od tebe u početku. Od mene? Sam sam ti rekao šta je bilo... U kom početku jesi normalan? Tad Jovana tebi nije bilo u planu, ona tad imala priču sa šta, to je prvih bilo 7 dana. Pa to ti kažem i odakle je krenula ta priča?
Hoćeš da ti pljunem informaciju iz spoljnjeg sveta. Nema veze sa Jovanom, Danijele. Pa ko Ima nije s tvojim privatnim životom. Ne, to su to je Veruj mi, odavde krenulo. nema veze sa farmom, Jovanom ni Nazifom. Informacija iz spoljnjeg sveta ima veze s tvojim privatnim životom, imenima, prezimenima koji nisu na farmi. Ne, to je krenulo tako, pa je se ona zajebala s Nazifom, pa je to demantao. To jeste išlo tako. Ali priča iz spoljnjeg sveta Znamo, tako nema je- veze sa Nazifom, nema Znam, veze zato s i kažem Jovanom. tako je krenulo. Ime i prezime je vezano za nekog drugog koji iz spoljnjeg sveta niti je na farmi i možda ima neko od njih i koja je poznata ličnost, ostali nisu. Priča se levo-desno. Dobila sam informaciju. Eto imam. Jel si čuo isto ti za to? Jesi. Ali ja se ograđujem od svega. Niti želim to više da komentarišem zato što ja jesam bila u onoj čarki i zato dalje me ovo ništa ne interesuje. Jeste vas dvoje upoznali mene? Da. Da. Jel vam ja ličim na neko ko bi koristio nekoga za takve stvari? Ne, i ja se iskreno nadam, zato sam i rekla da nikad ne bi voljela da se dokaže suprotno, zato što si pokazao jedno, a osoba koja bi to radila, to je za mene zlo. Tako je rekao. To je to. Neko ko bi išao toliko daleko i koristio nečija osjećanja, neko biće, ljudsko, žensko, šta god, da bi ne znam nija koji cilj postigao. Za mene je to zlo. Ne mislim da to radiš, jer si pokazao skroz suprotno. Ali kad bi se ovo dokazalo, ja sam samo rekla da bi se jako razočarala. To je to. A šta kad bi se dokazalo? To što neki pričaju i šuškaju ili šta već. Super, daj da vidimo to. To je napolju. To nije ovde. Dobro, evo to tema za ovdje. Ti danas nisi bio u temi, danas je bila generalno tema za... Ti reci dalje. Da. Ja nemam više šta da Ne, kažem. pa sve si rekao. Ne, ti si sve rekla danas pitanjem koje si mi postavila tamo i sve mi je bilo jasno o čemu vi pričate i što je tema. Nisi bio ti tema. Generalno. Stav za sve. Okej, a ne znam zašto mene ubacujete u tu temu. Ne, ti si posle došao pa sam nas zajebavala s tim. Iskreno, da vam kažem što ja mislim o svemu ovome. To jest, ne želim ni da... Jedna stvar koja mi se sama nameće u ovom trenutku je da vas dvoje želite to da napravite. Ne. Zašto? Pa zato što i jeste poenta da kad se ti vratio drugi put da je sve nešto drugačije. Nije, kome nisi u pravu verujem. Okej, možda jesi. Tako izgleda. Znaš kako meni izgleda iz ovog ugla? Ko? Ja? Gle, znaš kako Priči. meni, znaš kako A meni ti izgleda? mogo bi da me zagrliš, što si se Hoću, hoću. stisao ko siroče, razumeš? Njemu tako me zoveš, čuo? Pa zaslužio si, znači lepo me zagrli, a ne, skloni tu ruku, idiote. Iz ovog ugla mi samo izgleda jedna stvar. Da ste vas dvoje par, a da smo ja i Jovana neko ko izigrava par ili slično. A to u ovom trenutku može da bude vaša želja. To tako izgleda. A ja stvarno, ja bih se razočarao da se izađemo da to bude tako. Kome ja ti kažem, informacija Okej, iz ja spoljnjeg vjerujem. sveta je bila mnogo ranije nego što je danas. Ja ne znam koliko unazad. A on se vratio pre 3 dana. Jel smem da pričam? Ne, ja samo jedino što znam je da je priča napolju tako konstruisana. Zato sam ti ja ukazao kad sam se ovdje vratio. Na Staniju i na Jovanu. Sjećaš se? Kad sam ti rekao. A šta mene briga šta je napolju konstruisano, valjda je bitno šta ja osjećam i šta... Danijel, ja sam Valjda tebi... vas dvoje A to kume, znate i... Ja sam tebi rekao najiskrenije šta je. Ne mogu direktno ništa da pričam. A sam ti rekao kako je, kad ste vi rekli to je smiješno, Nije smiješno, ja gledam na YouTube. Iz toga su... Tube-u? Da. Iz
toga su vadili zaključke. Ja ti ne pričam. I zašto si toliko dobar sa Stanijom? I zašto se to desilo tu na žurci tako? I šta je uopšte tu Jovana? Da je ona uopšte bila sa Ša? Posle s tobom ne znam ni mnogo toga ima. Sad sam ti skrenuo pažnju na to. Prvo, ne znam na što si mi skrenuo pažnju. Kako ne znaš, rekao sam ti za Staniju šta? To je smiješna priča, to za Staniju. Nije smiješna priča. Ispada, znaš jel smem da pričam? Mogu ja samo ti kažem, šta ispada u ovoj situaciji? Ispada da, kako ja vidim ovu situaciju, da ja i Jovana imamo zdravu i normalnu vezu, vas dvoje nemate. On izlazi napolje, pa se vraća. Želi da od vaše veze napravi zdravu i normalnu vezu, a od naše da napravi bolesnu. Kume, tako ispada. Tako ispada. Ja ne želim da vjerujem u to i kažem, a kad izađemo odavde, ako ne bude tako, ja ću biti razočaran. I vidjet ćeš da nije. I vidjet ćeš da nije. Okej. Vidjet ćeš da nije. Ja sam ti iz najbolje namere skrenuo pažnju na Staniju. Na što mi ona rekla, što si mu tako rekao? Ja moram to da mu kažem. Je tako. Jer znaš kako ispada? Ne. Ispada, evo, ja te volim, poštujem, gledam kao prijatelja, uvek si tu sve, a da ti nisi to što ja vidim da ti jesi, nego ispada kao da ti ideš toliko daleko da možeš da koristiš ljude zarad ne znam kakvog cilja. Od Jovane, možda mene ili kako dalje. Uglavnom, ženski rod. Za Filipa stvarno verujem da ga iskreno voliš. Ja to znam. Jel shvataš? To je moj zaključak od ovoga, sve što sam čula. Za ono, ja nisam znala. Samo ti, kad se kockice spoje. A kako ja tebe koristim? Šta sam ja iskoristio tebe, razumijem? Filipe, ti reci kako izgleda, ja nisam gledala. Znaš kako ispada? Da, to koliko smo ti dobri i što sam... Ti znaš koliko je tebe volim. I zašto sam ja dopustio da ti jedini muškarac koji smo ja oko da zagrade, da dođe i da poljubi sve. I da si ti bio mnogo za sve tu za nas. I onda se dešava žurka, da ljudi to shvataju. Sad, pošto sam sve to koristio, sad ja mogu malo da se zjebam. A jel ti stvarno misliš da je to tako? A ti stvarno misliš da tako mislim? Jer ti stvarno misliš da bi ja bio dobar sa tobom ovoliko, isto kao kad sam izašao i sa njom? Ali ja ne mogu da vjerujem da se uopšte priča o toj žurci, više. Kume, kad ogledaš, bit će ti sve. Evo, ako me kazne, nek me kazne. Cijelo večer stojiš ovdje. Tako? I cijelo večer. 10 puta i prilaziš i ovdje ljubiš. I na kraju ona stavlja ovdje ruku i dešava se nešto tako i ti se odmačeš nešto vest. Ma bre, vidjet ćeš. A dobro, Filipe, to je stvarno smešno i to ne postoji. Nemam potrebe vraćaš na to, ja sve to znam. Ja kažem, ne bi bio ni sa tobom u vezi, ni sa njim druga. I ta žurka, to sve, gleda se cijela poenta. O tome sam i pričao. O tome ja i pričam, ako ti slušaš mene. Ne. Ali ja nju ljubim kao djevojku i ljubim ja prvo... Zašto ti meni to pričaš? Pa kako, zašto te pričam? Pa vi mi pričate kako to izgleda. Ja vam kažem kako jest. Ali ja to znam. Ja sam rekla kako jeste, ali on je taj koji je to gledao. Ja sam to rekao isto. Ali opet kakve to veze ima sa poentom celom što hoću da kažem? Ima veze jer ti mene slušaš šta ja pričam. Slušam, ajde reci. To sve što se dešavalo ispalo kao da to što sam vas ja izbližio, što je takav odnos našlo, što je bilo sve uz nas, da sad to koristi ta situacija i da Jovana to uopšte nije bitno. Isto što mislim da sam u cijeloj ovoj priči ja isto totalno nebitna. Ko? Ja. Gde, ko je? U cijeloj ovoj priči. Samo vas dvojica sad nastavite, ja sam rekla svoje. Dođi vamo, bre, Stanija. Idem u kuću, smrzla sam se. Dobro, dođi samo vamo, završimo priču, idemo zajedno. Završite vas dvojica. Dođi vamo, završimo svo troje. Jer je tu cijela poenta. Dođi vamo. I danas što si mi rekao u radionici? Dođi. On jedino iskreno voli tebe kao prijatelja. Dobro, dođi.
Pa tako ispada, ja ne znam. A kako Ja ispada? nisam bila na polju, ja ništa ne A znam. dobro, dođi ovamo, završimo, bila si tu ispred mene, kad završimo ući ćemo kuću. Vrati se ovamo. Dođi. Rekla sam sve što sam imala da kažem i rekla sam šta sam rekla. Dođi ovamo, lepo ti kažem, Stani. završimo ovu lepo temu i nemoj tako da odlaziš tako svi mogu da urade. Šta? Vrati se ovamo, lepo završimo, ućemo svi zajedno. Ajde, dođi ovamo. Ja sam sve završila. Dobro, A ti nisi ništa, ja opet pričam ko kreten, non stop kao pokvarena ploča, ti ćutiš. Alo, ja isto sada pričam, da ti kažem, ostani ovdje, nemoj nešto što ti se ne svidi doma, bežiš, nego dođi ovamo. Ne, sve mi se sviđa, nego radi se, znaš šta mi se ne sviđa? Reci. Kad je neka situacija, samo Stanija uvek priča. Ne. I Stanija se napada i meni sve padne s neba. Nije, Eto, ja znam a to informacije, ti- ne znam ni ja kako. A ti si sve nevin. A to ti misliš, evo ja sad pričam sve šta jeste. Krenuo sam pričam nešto ti se ne svidi, odmah se okreneš, odeš. Stani tu i sve ćemo da ispričamo i idemo posle unutra. Znaš o čemu se radi? Ja sam svoj stav rekla, ja tvoj stav ne znam. I ti svoj stav nikad nisi izneo do kraja. A ja ga sad iznosim. I pitam se koliko si ti iskren prema meni u nekim stvarima. Ajde, ne zajebavaj. I kad ćeš da ti. mi kažeš? Ne zajebavaj Kad ti. prođe ovo? A šta da ti Ili kažem? šta? Dođi on. Vidi se malo. Ja sam rekao šta ispada i kako ispada. A za Jovanu? Je bila Saša? Kakve to veze opet ima s ovim? Dobro, bila je sa Ša, bila je s tobom pre farme, sad je s njim. Kakve to veze ima? Šta je poenta? Šta hoćeš da kažeš? Znači ja kažem da je ona ispada tu kao neki paravan. Kako sam tu sada cijela priča napad? Pa šta treba da stavim i ovo da nekom napolje to ne mi i izgleda kao da tebi uopšte nije stalo do nje. Tako ispada. I onda tu dolazi ona. A nije mi do nje stalo, nego mi je ona isto paravan, jel? Ne znam. Pošto nikako da ukapiram tu situaciju. I ja tebe ne volim kao prijatelj, nego samo volim njega kao prijatelj, jel? Tako izgleda i ispada. Ne znam. Ispada kao da si ti to iskoristio. eto. Ne, ispadam ja najgori. Ne. Nego? Pa nego šta ispadam, nego ispadam to što Jovanu držim tu, eto, ne znam ja, Staniju isto nešto kao koristim za tu neku situaciju i šta? Da, ta cijela priča vezana za napoj što ti je rekla Sanja ispada da si Jovanom nešto drugo. To uopšte nije bitno. I onda je došla ona. Ali to kreiraju oni tamo. Da. I to nema veze sa cijelom ovo. Hoćemo da idemo u kuću. Idem u kuću, a meni dalje sve ovo baš onako jadno. Kume, to te čeka kad izađeš odavde, kako stvari stoje. Šta me čeka? Rešetanje. Samo naprijed, ali rešetanje od vas dvoje. Ne. Ne, za sad kažem. Tako je krenulo. Svaka je čeranički sveta. Kad sam doživio da to izgovorim. A meni je sve ovo sad jasno kao dan. Nije ti jasno. Okej, neka tako bude. Da meni ništa nije jasno. Nije ti jasno jer to ništa ne potiče meni Stani. Ali stvarno. Ništa. Kako ne potiče? Pa ova priča koju sad vodimo ne možda potiče od Ruže, nego potiče od vas dvoje. Ne. Možda si ti ima tako postavljeno pitanje, ali nismo mi rekli nešto, možda smo čuli nešto. I samo izneli svoj stav o tome. A moj stav si čuo. I to je to.
Sve što je tamo, ja sam tebi tu rekla. To je to. Što se moje strane tiče. I to mora da ti je jasno. Ništa, ja iskreno želim da vjerujem. Vidjet ćeš. Tamo, ovde. Ne tamo, ja sam isto, naslušao sam se za sebe priče za nju. Ali ja ne želim da vas dvoje budete upetljani u te priče. I nismo i ne. nećemo biti. Ali svaki put kad odem tamo, ti imaš veze sa tim. A on ne, ovaj put. Ovaj put i onda. Nema problema, krivite. Ja ti kažem, krivi me za Ne, sve slobodno. Ne krivim, ni tebe ni njega ne krivim. Ali znam da nije poteklo od njega, niti od mene. Ne možemo da ti kažemo od koga. Evo ja ovaj intervju jedva čekam. Samo iz spoljnjeg sveta. Ja ti kažem jedva čekam da odeš kući da odslušaš moj intervju ovaj. Takođe. Mada ja sam svoje rekla. To. Ona, ja kad sam i pričao i sa tobom i sa njom, ona na neki način pokušavala da ti kaže malo za Jovana što nisi više sa njom, kume, kako ono... To je pokušala nešto da ti kaže. Ne. Tiče se spolja. Da. A kako je to smišna priča što nisi više sa njom i slično? Ajde idemo unutra. Ja sam se ukočila, stvarno. Zato što si iskonstruisali priču, ti to uopšte nije bitno. Ne, nisam ga ispitivala po tom pitanju. Radi se samo po tome što kad smo imali one rasprave i sve, sam ti samo stavila do znanja da smo svi drugačiji. Svako ima neki svoj stav o nečemu, nekome šta je normalno, drugome nije, drugo je normalnije, ono je to. Onda smo pričali za sebe. Da. Tako da tad ova tema nije bila... Ajdemo na... Ja znači ukočila sam se. I ne okrenuš se ovakve teme i pokreću i bilo šta ostalo. Ali ja i kad sam ušao, ja sam teo da skrenem pažnju na neke stvari i za dobrobit tvoje, i nje, i mene. A mene boli uvo, šta će neko tamo da... Pa uvijek će se naći takva osoba napolju. A neće, kume, ako ne dajemo povoda, neće. Kako povoda, ja znam šta ja treba da... Ne znam ja šta... Mislim, čemu pričamo mi? Gdje ćeš, kume, kako ti... Ja ti kažem, ništa ne kreće ni od mene, ni od nje. To je sve od nama. Ne znam šta da mislim stvarno. Kako sam mi došli?